Jesmo svi spremni, sve tako je sve namešteno, sve lepo. Jel mora jesti išao do kanj štoku? Ne. A za kaj ne? Jer ja to ne znam. Dobro je, dobro je unao, kadio sam ja i štoku i kuću, tri puta sam. E, dobro. Samo kadio se. Joj, dobro. Daj mi neku vodu, nešto da osušim. Joo, kad pomenu dete vodu, dajde mi onu vodicu, molim se. Šta sad opet, kakvu vodu? Dajde mi, sine, da ne zaboravim. Da pomorim vodu. Jeste, sine, dok ne dođe položajnik. Sve pa Božić u kuću, sve da bude zdravo i veselo. Teklo sve sreće i zdravlje, ni zreku, ni zoreka, sve na sredstvo dete, veselje i zdravlje. Milica. Samo Milica. Milica, bre, dete, šta ti je moja Milica? Ona je to Milica. Milica. Zdravo, zdravo. Zdravo. Da ste živi i zdravi. Ko prima dete moje ime, prima mene. Hvala, draga, hvala. Desno mnogo, Milica, sine, drugu će ne valja, desno. Važi, ujna, nikakav. Pa, Mile! Gde si, bre, Mile? Čeka, čeka, ne valja, prvo da razđaraš dete. Dobro, ujna, evo. Koliko varnica, toliko parica, toliko sreće u domu, veselja, da vam raste soka, deca da vam budu velika, da ste živi i zdravi i srećan Božić! Eto, srećan Božić! Hristo se rodi! Da, istino se rodi, Mila. Da ste živi i zdravi. Dođi, ujna, sad da se pozdravimo. Desi, bre, Tomica, dobro. Došla u kuću našu. Kako ti to, nešto ti poraslo. Što hoćeš? Desica! Pazi, gde ja sedim? Ajde, ja te vodim. Ajde, ajde, vodi me. Ajde. Molim te, neko lepo mesto za mene. Najbolje, Milica, za tebe. Ajde. Mogu ja kod prsenceta? Može ti. Evo, Milica, može ovdje. E, odlično. Odlično.